Da li imate novca da putujete? Nema. A bilo bi dobro da ima. Šta da radim? Ko je to moje? Pa dobro. Moja TV. Da, okej. Okay. Bilo bi dobro da imam, ali valjda će biti bolje, ko zna. Ne, ne. Ja putovao dosta, bio sam u Rusiji, radio dugo godinu, 22 godine. I došao sam nazad, ramo sam se razveo, ostavio sam ženu, djecu. I vratio sam nazad u Srbiju. Pa uvek se nađe za to, jer mislim, lepo je putovati, volim to, tako da uvek mogu to da negde da priuštim sebi da odem. Imam novca, nemam zdravlja da putujem, a novca imam. Ne, ja sam penzioner. Novce da putujem? Pa ja teško preživljavam, a ne da putujem. Penzije, vi znate kakve su. A plus toga ne bi sigurno ni stajalo ovde da imam novce da putujem. Na ovom betonu i leti i zime. Da, imam. I gde planirate? Pa uvek ili na Kopaonik, kao i prošle godine. Mislim, samo u državi, s obzirom da sam okolo već obišao ranije sve destinacije koje su mi interesovali, kao Egipat, Singapur, Nemačka. Pa ne, mislim, šta da radi, ne vredi, možda se ispune sve obaveze koje te čekaju, onda teško može da se ide i tako. Ne. Penzioner. Teško. Kako može penzioner da putuje sa malom penzijom? To je neostvarivo. Nažalost. Ali tako je, nisam samo ja u pitanju. Tako da, slabi su izgledi. A voleo bih, putovao sam. Došlo je takvo vreme? Ne, ne. Nemamo dovoljno. Ako uštedim 30 eura, mogu da putujem do Beča. Za drugo nema. Nemam namjeru nigde da putujem, imam novca, ali me uopšte ne interesuje zbog ove situacije. Ja mogu da vam kažem, zato što znam iz pouzdanih izvora, ne znam ko je to radio televizija. Moja televizija. Moja. Mi smo na pragu Trećeg svjetskog rata. To da znate. Ovo je igra što se vode ovo. I ove izbjeglice su ovde sada, to je sve namjerno urađeno. Pa onako, ne baš previše. Ne. Ne. Nemam. A za sada ne? Ne putujem iz zdravstvenih razloga. Ne. Nemam sine, imamo male penzije, sreća. Pa skupljamo ga toko godine, pa onda kad treba krenemo. Posudit ću da odem negdje. Da, tu i tamo. Nemam. Ne. Ne. Pa i nemam, baš ni da kupujem, ni da putujem. Ajde, jedno.